Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video i u današnjem videu nastavljamo Garten of Banban trojku. Tako da ljudi, vreme je da vidimo šta će da se desi u nastavku Load Game i idemo da vidimo šta će sljedeće da se desi. Da, sada smo kod Toadster Jail, to jest kod onog Toadstera, Sheriff Toadstera. The place all criminals, dobro. Catching criminals. Trebamo da uhvatimo 10 kriminalca. 10 kriminalca moramo da uhvatimo, ali gde su? Jel su to ovi? Dobre. To je kriminalac. Kanta je kriminalac, eto ga. Znači, 1, 2, moramo da ih brojimo. Šta je ovo? Ovdje izgleda trebamo poslije da odemo. Dobro. Follow the light trail. Dobro, to poslije izgleda. 4. Ovdje ih više nema koliko ja vidim, jel da? Šta? Gle ovo kako dobro napravljeno. Skače mi... zasvetli ovaj. Šta je ovo? Je li ovo kriminalac? Mislim da nije. Možemo ovdje da preskočimo, možemo. Ovo je valjda 5. 6. 7. Dobro, treba nam još kriminalaca. 8. Evo ga 9. Boss room! Evo ga boss ovo. Kao, šta je ovo? Nešto sam otvorio. Ljudi, nešto sam otvorio, ali nemam pojma šta. Nešto... gle, ovo sam uradio, jel da? Ovo ja mislim da nije bilo. Tu, to je to. Ovde, i šta sad? Ovde ima nešto! Gle, neka skrivena kaseta, ju, gle šta sam uradio, bre, našao sam neki secret koji, verovatno i nije ništa posebno, ali dobro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Treba nam još jedan kriminalac, ljudi. Evo ga, bre, ovdje gore, jel da? Opa, dođi ovamo, to je to. To je to! Valjda je to 10. Otvorila su se vrata, to je to. Dobili smo plavu karticu. Gde sad sa plavom karticom trebamo mi da idemo? Ovo je plava. Jel da, jeste? Šta sad? A bre, to sam i uradio, kako nisam dobro. Moramo ponovo. I meni se isključio mikrofon, tako da verovatno me niste čuli sada. Tako da, ajde da probamo ovo. Opet. To je to. Sad skačemo na svetla. 1... 2, 3, to je to, valjda je okej, na ova, tu, dobro je, valjda smo dobro uradili, ovde, jao, ja sam sad hodao samo, jao, pogrešio sam skroz, 1, 2, 3, i, jel to to, ja mislim da nisam dobro opet uradio, ljudi, da. Jaj. Idemo ponovo, znači moramo da skačemo po svetlima. 2, 3, to je to. Kao žaba, pošto je ovo kao Toadster. Pa žaba kao skače po lokvanjima i po vodi, valjda, ne znam. 1, 2, 3, to je to. Ajde još ovaj. 1, 2, 3, to je to. Jesmo uspeli? Jesmo. Idemo sad, šta piše ovdje? Runda 2. Ja, moramo još ovoga da radimo. Idemo. Ajde, gdje se pojavljuje ovo? Lelet, skroz tamo, pa gdje tamo? Ja, gotov sam. Nisam uspeo. Ljudi, definitivno nisam uspeo. Ali zašto se tamo pojavilo, ne znam. Sad ovdje, jel da? 1, 2... To je to, uspeli smo, ljudi! Uspeli smo da pređemo... Ovo i nešto se otvorilo. Otvorile su se ona vrata, jel da? Dobro, idemo mi sada tamo kod do tih vrata i da vidimo, tamo nam je dron, dobro, dron... Au, šta je ovo? Nabnalina! Drive somebody for you, dobro. Tu, ovdje je... Ali nismo ga vidjeli još uvek. Pevno audio disk. Kako nemam audio disk kad sam ga pokupio, nemam pojma. Dobro, možda nije za to. Jel ovdje ima nešto što trebam da uzmem?
Jel ima nešto? Mislim da nema. Ju, javlja nam se Ban Ban, jel da? Da, je Ban Ban nam se javlja. Stinger Flint. Evo ga ovdje Stinger Flint. Ovdje treba da idemo za njega. A bre, ovo smo se vratili, da bre. Ja ne znam ni gdje sam bio u prošloj epizodi. Znači, mi smo u Aquatic, bili smo u Ground Sector, sad smo u Aquatic, verovatno trebamo da idemo Progressive Sector i Medical Sector. Znači, treba da idemo dalje, jel da? Da, treba da idemo dalje. Sada nemam pojma gdje idemo, ne znam ni kako da gledam kuda da idem, a kuda da ne idem, ne znam, nemam pojma. Kako god, trebamo u neki drugi sektor da odemo, nemam pojma. Dobro, mi smo imali plavu karticu, znači ovdje trebamo sada, gdje smo, u kom sektoru? Mi smo u medical sektor. Dobro, da vidimo šta se krije u medical sektoru ovdje. Ovdje su sve zaključana vrata. Nema ništa ovdje. Dobro, ovdje zablokirana vrata. Ovdje definitivno trebam da idem, jel da? Kako je ovo zatvorila su se vrate, da ovdje. Ovdje trebam da idem, šta je ovo? Šta je ovo? Šta je ovo ovdje? Šta je ovo ovdje? Nab, nab? Nab, nab, jel si dobro? Jeste, to je nab, nab! Ne bre, ovo je nab na lina. Ljudi, ovo je nab na lina, ovo, on ima mašnu. Ima mašnu, ovo je nabna lina, ljudi. Dobro. Moramo da je... Da je nešto, nam pojma. Legla je. Aha, moramo ovako da je stavimo. I moramo da obavimo... moramo da obavimo... Kao... Neku operaciju nad nabna linom. Jel moguće ovo? Znači... Ovo sve daje te boje, dobro, i to nam treba za nabnalinu, dobro. Dobro, znači tako moramo da joj damo sa tim što sam pokupio. Trebamo da joj damo ovu krv. Ovu ovdje. Ljudi, Ban Ban nam je poželao sreću, tako da ajde da krenemo. To je to, treba nam crvena krv. Znači crvena krv se dobija, vjerovatno od crvene i crvene. Jel da? I dobili smo crvenu. To je to, uzeli smo crvenu krv, sada u nju da ubacimo i sad ovo moramo da popravljamo. Treba nam čekić ili šta je već ovdje. Lela, ovo će bude zeznuto. Klješta, da, ne čekić. Sad moramo ovo da popravljamo, sve da bude zeleno, jel da? To je to, ovdje je sve zeleno, ovdje treba da bude zeleno, zeleno. Plavo, zeleno. Brzo zeleno, zeleno je ovdje, zeleno, zeleno, to je to. Šta sad, treba nam druga krv, ili? Plava krv, kako se dobija? Plava i zelena, to je to, dobijamo ovu krv, brzo moramo da idemo po ovaj špric, to je to, uzet ćemo ovu krv, daćemo nabna lini, dobro, to je to. Sljedeća, dobro, ovo se nije pokvarilo za sad, dobro, jel trebamo da klikćemo ove dugmiće. Ljudi, uspjeli smo. Ljudi, konačno smo uspjeli da obavimo ovu operaciju nad nabnalinom. I šta sada, otvorilo nam se ovo i dobili smo kasetu. Jel ste vidjeli ovo, šta je ovo bilo? Ona je nestala, ljudi. Nabna lina je nestala, jel ste vidjeli ovdje kod vrata? Ja ne mogu da verujem, gdje sad treba da idemo? Opet nam se javlja ovaj Ban Ban. Nadam se da nije toliko bilo teško, pa i nije bilo toliko teško ovo iskreno, samo smo trebali da mislimo. Ovdje treba da idemo? Ne trebamo da idemo. A vreme je da se nabna lina i nab konačno sretnu, odlično. Eto, pomogli smo nab nabu. I nabna lini. Ovdje ne treba da se ide. Ne može ovdje da se ide. Dobro, jel sam promašio neku karticu. Gdje trebam da idem, ja ne znam. Trebamo, ljudi, da se vratimo nazad u aquatic sektor. Tako da, vreme je da se vratimo nazad. Nemam pojma gdje je to. Ovdje? Jel da? Jeste. Nije u aquatic sektor, idemo dalje. Evo nas, ljudi, u aquatic sektoru. I sada je vreme da... Ne znam ni ja šta da uradimo. Da pustimo onaj disk. Evo.
Ovdje bi trebali da su nab nab i nab na lina, jel da? To je to, pustili smo ovo. I šta je sad? Spider, o, vraćaju se. Trebali bi da vidi... Trebali bi da vidimo nab na linu i nab naba. Eno su bre gore, eno su! O, samo što... nešto se desilo, ali ne znam šta. Dobro, jel su se otvorila vrata? Jesu. Gde sad mi da idemo? Ovdje su se vrata zatvorila i to je to. Dobro, ljudi, ja sada ne znam gdje bi trebao da idem. Gle, nešto je na podu. Ovo nije bilo na podu. Ovo je kapica valjda od nab naba ili nab na li... Ne, ona ima mašnu. Nemam pojma gdje sad da idem. Ajde da idemo do nekog drugog sektora, ali ja ne mogu da se pokrenem. Ja sam se zgličao. A, nisam se zgličao, tu je Stinger Flynn. Nisam trebao da ostanem ovoliko dugo ovdje. On je stvarno, stvarno loš izgleda. Stvarno izgleda, on će da bude ono glavni na kraju ove igrice cele. Kolektiju, što on hoće mene da kolektuje? O bože, on stvarno nije normalan. Ljudi, moramo da ga pobedimo, moramo da ovaj dron da ga napadne. Mada to neće ništa da uradi. Neće valjda opet da me hipnotiše. Gle, vadi ovaj pipak, naravno da hoće da me hipnotiše opet. Uspavat će me da bi me odveo negdje, pa ti čoveče, stvarno nisi normalan. Dobro, mi smo u onom autu, gle, evo ga, ban. You finally awake, ovo je iz Skyrima. Gle, ovaj Captain Fiddles, znao sam da ovaj, kako se zove, Stinger Flynn voli da vozi ovaj auto. I dalje ima ovdje ovu čvorugu, što je možda nešto. Gle, ovaj maše. Leleška. Nab nab je iza nas. Ljudi, trebali bi da sačekamo nab naba. Vidite kako on trči tamo za nama. Ne znam zašto to ne uradimo. Nab nabe, izvini, ali oni neće da stanu. Jo, opet se razdrala pila. Ovaj se naljutio, Stinger Flynn, nešto su pričali pa se naljutio. Ja ne mogu da verujem kakav je on čovjek. Lala, ovaj se baš naljutio. Ne, udarit ćemo u kaktus. Ljudi, udarili smo u kaktus. Udarili smo u kaktus. Ovaj Stinger Flynn se naljutio i nije gledao na put. Pa stvarno, opet igramo sa njim. Jo, opet skačemo tri puta više nego normalan čovjek. Nemam pojma gdje da idem. Jel mi imamo kartice? Nemamo kartice kao Stinger Flynn. Šta je ovo? Šta je ovo? Nestalo je. Nešto je bilo tu, ali ne znam šta. Nešto je definitivno bilo tu. E, možemo ovdje da idemo, dobro. Dalje, moramo da pucamo ove stvari, dobro. Jedan. Dva. To je to, uspjeli smo i sada će most da se pojavi ili šta. A, moramo i ovo ovdje, ja nisam ni video. I ovo ovdje. Dobro, lagano. I šta je ovo? Jel moram i ovdje? Ne moram. Dobro. To je to, most je podignut, samo da ne padnem, nešto mi, ovaj most nije dobar, dobro. Sada, šta je ovo? Gle, moramo da pogađamo. Gle, pogodio sam odmah, lagano. To je to, ajde opet da pogađamo. Jao, promašio sam, dobro, sad neću. Zašto lepo ne puca ovo kad ja kliknem, To me nervira, malo me više to nervira, ali dobro. Sad drugo, sad je brže, gledajte ovo, sad je brže, moramo da pogodimo sve ovo, ali je mnogo brže, ali nema veze, nije toliko brzo valjda. To idemo na treću, šta je ovo ljudi? Pa kako ovo da pogađam, samo ću da bacam ovako ove magije, jer ja ne znam kako drugačije da pogodim ovo. Evo, pogodio sam jedan. Dva sam pogodio. Tri. Ovo je lakše nego bilo koji drugi ovaj što sam uradio. To je to! Ljudi, ovo sam uspio najlakše. Ne znam kako, ali dobro. Jak je ovaj Stinger Flynn, ima dobre moći. Ajde, mi sad da idemo dalje. I šta trebamo ovdje da kliknemo? To je to, otvaraju se vrata. Šta je ovdje zeleno nešto? Nemam pojma šta zeleno, ali dobro ovdje. I to je to, ljudi, gotov je ovaj deo sa Stinger Flynnom. Da. Gotov je. Vidjet ćemo gdje ćemo da se stvorimo sada. Gdje nas je odveo? Gdje nas je odveo taj Stinger Flynn? Gledajte gdje nas je odveo, koji đavo.